U salonu 77 predstavljen je rad Bobana Savića Geta, umetnika koji je značajan i za istoriju niškog stripa. Svakom kome se dopadne ovo što vidi u salonu 77, treba jedan značajan deo zasluge tome da pridoda ovim ljudima. Profesor Đuro Radonić, slikar, moj razredni starešina, profesor Miloš Pavićević. Oni su ti koji su prepoznali, znači ja sam najprije sa profesorom Đurom, on je prepoznao u meni nešto što nije toliko ni tipično, ali nije podlegao iskušenju da od mene pravi nešto što nisam, što bi veliki broj pedagoga uradio, po inerciji, jer je tako lakše. Nego je uspeo da prepozna, da me vodi kroz te najdelikatnije faze i prosto kad su mi krila ojačala, ja mogu da letem bilo kud. Verovatno ne bih stajao ovde danas da nisam nastavio da to radim, to zbog čega živim, a ne od čega živim, a usput i ta zemlja, dobronamerena zemlja mojih roditelja, da bi trebalo ipak da se bavim nečim konkretnim, od čega može da se živi, a da mi ovo bude hobi, ispalo je zapravo na najbolji mogući način. Ono za šta živim je usput, sasvim slučajno i ono od čega živim. Zemlja u odnosu na te male buduće kolegije, kako ga podržati, a o tome bi možda moji profesori znali bolje da kažu, jer ako ovo što radim ima nekakvu vrednost, onda su oni napravili pravu stvar. Onda se ja nisam izgubio na onom putu o kojem smo pričali.